ste, Đakovi su u Gepeku. Ajde kud se da vidimo, aha, neću. Đakovi su u Gepeku za svaki slučaj. Neško Belić. To. Sve je bila voda. Kavako. To je to. Nova mala. Danas u jedan radnički treba da igra protiv budućnosti iz Popovice. Mislim da će pre svega pre biti uslovi za vaterpolo nego za fudbal.